Sate. Pa dobro, jesi ti normalan? Ili imaš ti žar Daška pameti u glavi? Pa da nisi skinuo masku, ja bi te izbol. Dobro, nema veze, šta radiš u kasne sate? Pa eto, žene. Žene? Jaj, starog si ovaj kasa Marija, a? Nema druge, svake noći, posle večere, on zaključa vrata. Ali sad, ja otičem u sobu, preko prozora, i sad ćem van. Tako svake noći. Sunce ti kroz prozor bježiš. I šta će ti tolika mačina? A, vidi kolika je. Još ima i krvi. I krvi? Ma, smrade mali, koga si ti zakrvio? Molim te mi reci. Evo, to mi se ne priča. Ajde, idemo dalje. E, molim te, nemoj me cinkat, čači. Nemoj, molim te. A pa seren ti se, na Hasan se neću. Ajde. A, ti se si, svaki noći. Šta svake noći, nije valjda da se snimao probleme, a? A da, mladci. Nisam još, ali... I kumpir bio takav, znaš. Nego, ima išta novoga kod tebe, mali? E, ima. Jučer sam vidio nekog vlaha. Tamo je bio kod fontane, se naslonio. Ej. I sav sa nekim kozlićem i komadom sira. Tamo jedva je stajao. Što radi? Neki čudak. Čudak? Što, stariji neki ili? Da, neki starac. Čisti Boga vlak. Boga ti nije imao negdje za prespavat? Ne. O, neka budala. Je. Šte, ajmo se, šali se. Svako. Sad kakviš? Lako se ne šali s vlasima, a? Ne znam baš. A nije, da, šta nema gdje spavat? Da. Šta ja znam, kako se opisao mi se še kao bijedno. Tako bi trebao iskoristiti. Ajme, stari. Bet, daj. Nađi si neku drugu kompaniju za prvo. Opustan je ovaj Dubrovnik. Cool. Dubrovnik. Pa je, nikad ne znam šta će ti snaći. Daj, molim, to je grad ljubavi, mira i poeta. Čekaj. Što je? Ko onaj tamo? Vidi ga. Tamo hoda. A mogu vidjeti? Šta je vi ovdje? Šta vi vas dvojice tu glumite? Da vas izbodem sada, hoćete, a? Kume, pa ko si ti? Pa to ti onaj Đivo. Tu Đivo? Đivan Pešica. Pešica. Jao, još šta mi samo fali, dobar je on. Ma gdje, daj sam krijave mačeve još da mi se oči tu mačeva. Samo ga ne vezi. Alo, Živo! Živo! Slušaj, meni se s tim Živom ne da imati posta. I da ja kući spavim. Ma daj, pa dobar je on, vidjet ćeš, evo, sad ću doći. Dobar je, dobar je ko kruh star 7 godina. Mi ih vidim ja kući. Hajde, vidimo se dobro. Hajde, Živo. Pozdravi čaču i nemoj zabušavati. Ti si, stari. Stari, šta ima? Ma ništa. Gdje odoš ovaj vlak? Ma, mater ga s vama. Aj, njegova mater, ej. Sad sam bio tu, prolazim, vidim onog njegovog starog i trojcu još, njih trojcu. A njegov stari još neka tamo dvojica. Prebio ih, namlatio ih, znači ne znaju šta ih je snašao. Pusti sad ti to, ta trojica, to je mači kašak njegov. Jesi vidio ti onog starca tamo, kod fontane? Da, onaj gore. Da, onaj gore. Da, imao je kako aluđaki, kriško sira. Čudak, čudak. Baš čudak. Hoćemo ga ići sprdat, ej. Ajmo. Ajde to či. Alo. Starac, stani. Aj, Maudi. Stariša. Dobro večer. Diži se, stariša. Oj. Dobro će, stariša. Reci, mali, što je?
jesi mi stara. Jesam. Vidi ti ko se, posjedili ti druži. Već mi 85. Ja sam putnik ovdje. Ja sam bio tako, takav ne. Kakav luka? Da, da. Pa prijatelju moj, ti si mlad, crne kose, vidi mišića. Sad ću ti ja objasnit kako ide procedura. Čekaj, čekaj, stari sjed. Stari sjed, znači ko ti, još i gore. Još gore? Izgleda sam ko da imam 200 godina, ne 80. A 100? 200, ali... Slušaj, evo, ovo nećeš nikom reći. Jednom bio na plaži. Gleda ja u zvijezdu danicu, slušao Đurđevdan. Normalno da, priča. Da, da. E, dođe ti vila. Vila? Vila, vila. Vila ko u pričama i bajkama vila. Ova isto takva, samo tri puta zgodnije. Kao legende. O, kao legende, ali tri puta zgodnije. Šta to, četiri puta. No dobro. Da. Sjedim ja, ležim, dođe ona. Ove stari, imam ti ove trave. Ako probaš... Trave? Trave. Ljekovite? Ljekovite. Te pomlađu. Da mi ona travu da probam, ja kao kad nakon što probaš ovu travu, zaspi. Jutro ćeš se probudit, izgledat ćeš ko Brad Pitt. I zaspo ja probao travu, jutro ustao ja, kad on ima jedan problem. Moja žena stara krntija, šta ću s njom? Rekao, da, vjerojatno ju se nije sviđalo kako si ti postavila. Pa nisam joj se sviđao, žena počela vikat na mene, znaš ti kakve su žena. He, imam ja jednu kući, znaš, prigovara za sve. A šta ti misliš šta bi se dogodilo, dečko, kad bi ja došao doma, mlad? Zašto? Dođem ono na sedere, šta si ovako pomladio, meni si držio onakav kakav si bio? Ja uzmem ovako kajš, skinem ovako kajš, odati ovako. Kajš? Znaš ti ja pokazam, uzeti ovako kajš. I? Daj, uzeti ovako kajš, malo je zastrašio. Ja, nemoj mi to radit, slaba mi srce, stare čude. Tako sam ti krenuo lupat, dečku, i ostavio nju. Sad sam mlad, našao nove tri cure i eto tako ti to vidim. Ne, gledo, evo. Sutra, tamo na plažici, modi, probaj plažici. Na plažici, ono, probaj travicu i sutra dečko. Si mlad koja. Dečko, kako je tebi ime? Sedmi muž, dva uha. Stvar? Da, sedmi muž, dva uha. Na lipu imena. Da. Ja sam Stanac. Stanac, drago mi je Stanac. I šta kažeš? Sutra na plažu? Sutra na plažu. Čekat vile. Čekat vile. Jutro ste mladi ko onaj bret što pravi pite. Mudar si mali. Mudar. Ništa, Stanac, vidimo se. Vidimo se. Samo se nadam da ono što ti govoriš je istina. A dobro, vidimo se osmi muž i treće uho. Šta si rekao? Osmi muž i treće uho. Kakav osmi muž, ja sam sedmi muž i drugo uho. Sedmi, oprosti, molim te, oprosti. Ljude, ste više čuo da si rekao daj. Osmi. Dobro, da. Ajde, sutra na plaži. Majstore, šta ima? Šteta što si jučer otišao, ej. Sorry što te prekidam, šteta što si jučer otišao. Znači, onaj Stanac. To budala teška, povjerovala mi. Ko je to? Naš onaj lik, onaj tamo koji se naselio, mislim da mu tako je... Tako zove se Stanac. Stanac se zove, ma debile. Ne znam se koji ima gor nadima, ko on ili ja. Ali njemu to nije navadno, dobro, nebitno. Ali doći ti on sad tu na ovoj plaći za pol sata. Šta što radi? Prodao mu priču. Vile će mu doći, daće mu travu, napušit će se. Svi jutro se budi mlade. Ko je debil ti, aj, dođi ti tu za pola sata, vidi da još kakav će to biti show ovdje. Aj, uživa, ja moram spremit se, dođi još, aj, čao. Ti su više ove vile. Ajde, vile, hoću bit vlad! Hoću bit vlad! Da mi je onaj mali prevario. Hoću da mislim se pao na šalu. Šta da radim? Ajde, vive! Već je prošlo vive. Ovo! Mali! Pa to će onaj bil više, pa ti si mene zemlji!